Не знам, помня, но за све што знам, питай колко кош. Колко кош ще прави? 50. 3. 3, надавам. Ако ще биде за остане, нема još. А боли ме уво. Ne boli me ovo. Boli mene ovo, svi uzimaju, boli me niko pit, neki to ću ja da imam. Uvaj, hajde, molim te, nemoj mi nervozira što dobro. Tri hleba, salamu smuzi, sve treba ću viršle. Da. Koje viršle imaš? Imaš protiborac, pileće. Kako, kako, kako ste pileće? Pileće, pileće. Svi. Samorila? Koliko ćemo? Pa nisam. Ne znam koliko je jedno. 120 pileća. Daj trenut dva pako je. Pevaju, pevaju, svađaju. Jaja nema, a? Ima ova polupana, ako ćeš odmah da ih prišiš. Polupana šta, a? A čekaj, ovih pilići file, to šta, 20 opaka on je? Da. Paštete. Dajte, koliko ćemo? 6 komada. Ajde, što ćeš da ali meni mnogo bitnije ovo drugo, tamponi. Dobro, ajde, tamponi, koliko treba, ovo jedno papir. Da. Dragice, ne možeš marati ljudima, beži. Pričamo nešto u poljoprivredu. Aha, da, da. Dosta to, sigurno? Da. Vali neko da gleda. Šta ti još treba? Ajde, dađi, da je ovo neće biti. A to? A još sam ja tek. Jogurt i hleb, koliko hleb? Šta ti još od ovo treba? Milite, zna ja što ne pomijem. Znam, znam ja. To, najprej. Jogurt i hleb. Balzame se. Trebam, ali ne. Dajte balzame. Šta si rekao, jogurt i hleb? Pa čega ti damo? E, bosti, gledaj, raz se pojačujem.